Oblo, Karić, Selvera. Jel pogođen borazdi? Ja 6.8. Kod se je huski. S kukanom od Junuzovića. Ne biramo ništa do 700 kg. Koliko vaga? 660 u borbi. Nema više. Oblo. Obloni. Pije mi je za gledatelja. A? Pije mi je, nema šta. Pa bit će sprema, spremanje već. Pa vidit ćemo, do nas mu neće biti. Ovo. Ploni. Ubloni. Putović iz Zenca. Jest. 22.10.